Poslušajte ovu pesmu, braćo premilo, Bogomajka sa apostolima je živila, kod Jovana apostola ona je živila, posle sina o moj rode 15 godina, u tom dođe danak rode da se predstavi, da se digne s ove zemlje nebeskoj slavi. Apostoli oko odra tužni stajahu, zadnje reči Bogomajke oni slušahu. Nad njima se Gospod blagi rode pojavi, sav okružen anđelima siđe u slavi. Siđe Gospoda, podigne majku u slavu, pred njim beli heruvi